Airbusovim avionom A330 iz Kine na obnovljenoj redovnoj liniji koji je na aerodrom Nikola Tesla sleteo oko 8 časova, doputovala je ambasador te zemlje u Srbiji Čem Bo sa ćerkom i jedan broj putnika, a predsjednik Srbije Aleksandar Vučić poželeo im je dobrodošlicu. Ponosan sam na nekoliko stvari danas ovde kao građanin Srbije. Mi smo pre nekoliko godina najavili let preko Praga do Kine. Ovo je prvi direktan let Kina-Beograd bez usputnih stanica i dva puta nedeljno, za sada jedan put nedeljno, a od septembra ili oktobra dva puta nedeljno direktno ćemo leteti za Kinu iz Beograda. To nema ni jedna zemlja u regionu da letite za New York direktno i da letite na istok, da letite u Peking, a Air Srbija verujemo da će leteti za Tianjin koji je na samo sat vremena ili manje od sat vremena od Pekinga na severoistoku Kine. Ovo je utoliko veći rezultat jer ćemo privlačiti mnogo više turista, mnogo više poslovnih ljudi iz Narodne Republike Kine, ali i Kinu značajno približiti Srbiji. I uveren sam i mnogo veći broj turista iz Srbije, ali i poslovnih ljudi, zvaničnika, koristit će direktnu liniju sa Narodnom Republikom Kinom. Mi u ovoj godini imamo značajan rast kineskih turista u odnosu na prošlu godinu, pre svega zbog COVID-a, ali samo u prvih pet meseci 77.000 noćenja od strane kineskih turista. Onda izračunajte, ti brojevi koji mogu ove godine da dođu do blizu 200.000 noćenja, mogu da idu i na preko, verovali ili ne, milion i dva miliona noćenja. Onda samo sagledajte kakav je to uticaj i kakav je to značaj za naš sektor usluga, koliko se tome obradi u hotelijeri, trgovci, ugostitelji. To su velike stvari koje radimo. Ovaj avion koji leti je Hainanov, kineska kompanija A330, 300, nešto manje će biti Air Srbije od septembra, oktobra, isto A330, ali 200, sa 258 sedišta. Dakle, kupit ćemo još jedan A330 i odmah mogu da najavim još jednu liniju za Chicago, tako da ćemo spajati zapad i istok, letećemo svuda i to samo iz Beograda, iz celog regiona će biti moguće. Uz konstataciju da je jutrošnji let iz Pekinga trajao 10 sati i 10 minuta, a da će odavde za Peking biti 9,5 sati, Vučić je rekao da je sada put u Kinu nikad lakši i jednostavniji. Naše veze sa Narodnom Republikom Kinom su istinski, iskreno prijateljske i one postoje i razvijaju se pre svega zahvaljujući izuzetnom doprinosu predsjednika Sija, koji je uvek, iako predsjednik najmnogoljudnije zemlje sveta, pokazivao posebno poštovanje prema našoj zemlji. I mi to ne zaboravljamo i u trenucima kada našoj zemlji nije bilo lako, uvek su nam pomagali i uvek bili uz nas. Hoću se zahvaliti njenoj ekscelenciji Čem Bo, da, naš avion Air Srbije za Kinu nosiće ime po velikom srpskom naučniku Mihajlu Pupinu, tako da će Pupin spajati nas sa istokom, sa Narodnom Republikom Kinom. Želim da čestitam kompaniji Hainan, a želim da se zahvalim i ljudima iz Vansija ovde sa aerodroma koji neverovatan način razvijaju ovaj naš aerodrom, koji svaki put kada dođete iznenadite se koliko je napredovao, koliko je veći, koliko je lepši. Malo je zemalja i malo je aerodroma koji tako uspevaju da rade. I želim da čestitam Air Srbiji na tome što ima mnogo manje problema od svih i evropskih, rekao bih, i većine svetskih kompanija što rade i funkcionišu gotovo kao sat u odnosu na sve druge. Znam koliko to problema ima, znam koliko to truda iziskuje, ali ponekad možemo i da se pohvalimo da funkcionišemo ne slabije i od takvih velikana kao što su Lufthansa i mnoge druge kompanije. Razvoj čvrstih veza između Srbije i Kine biće nastavljen i u buduće. Mi očekujemo do kraja godine, ako bude moguće, da potpišemo ugovor o slobodnoj trgovini. Onda smo mi sve najveće poslove sa Narodnom Republikom Kinom završili, postigli, otvorili širom vrata našim poslovnim ljudima, našim običnim ljudima, otvorili prostor za razvoj,
otvorili mnogo prilika, napravili Srbiju zemljom šansi, a naravno i pozivam sve ljude iz regiona da koriste Beograd, da koriste Srbiju kao luku odakle mogu na najbliži, najbrži i najbolji mogući način da dođu na vrata sveta sa istočne strane, dakle da dođu u Peking, da dođu u Tianjin i svima samo kažem dobrodošli. Još jedan put veliko hvala našim kineskim prijateljima i želim sreću i uspeh i mnogo dobrih letova. Ambasadorka Kine u Beogradu Chen Bo, koja je doputovala prvim direktnim letom na liniji Peking-Beograd, izjavila je da će ovim činom biti ojačana saradnja dve zemlje i ojačana pozicija Srbije kao regionalnog saobraćajnog čvorišta.